Kako, Galo, brate, ja sam izbio tebe, evo. Thank you.
Thank you.
Joje, vem, joj, ma. Mai. Dobro si se setio da sviraš. Somino jedna je. Pa kaže ništa i penal, a? Pa naravno da je penal, nego što je nego penal. Pa preko tebe kad si ga sapleo, naravno. Thank you.
Thank you.
penal. Neki sam sebe sam uništio. Neki sam sebe. Ajde, naranđe! Ruko bi dao to. Ajde, levo, plavi! Video. Jebote. Ja sam se smijao.
vraćamo ovim ne bajkom obezbeđenje. Mara iza. Yeah.